Preporuka Ministarstva prosvete da se školska slava Sveti Sava obeleži u petak 25. januara umesto u nedelju 27. januara izazvala je podelu među mnogim školama, ali razlozi su, pretpostavlja se, objektivne prirode, jer se mislilo i na učenike koji su putnici i koji bi morali dodatno voditi računa o prevozu koji je nedeljom obično smanjen, objasnio je Saniša Banjanin, načelnik školske uprave za Banat. Ja bih želeo pre svega da čestitam školsku slavu svim učenicima i prosvetnim radnicima. Poznato je da nedeljom su skraćene, na relacijama smanjen broj autobusa koji prevoze uopšte građane, pa tako i učenici bi na teži način stizali do škola i verovatno ne bi bilo dovoljno dece u srednjim školama na dan kada je praznik zaista pada. Zbog toga pretpostavljam da je preporuka i nikakve druge motive ministarstvo verovatno nije imalo, to jest ministar. S obzirom na to da se radi o preporuci ministarstva, na školama je ostalo da same procene koji je najbolji način i datum da se školska slava obeleži. Po mom skromnom mišljenju, najbolje bi bilo praznik Svetog Save obeležiti tačno na dan kada on jeste i zbog pravoslavne crkve i sveštenika koji tada režu kolač i tako dalje. Ali ukoliko škole procene da je 25. to je danas datum kada je zbog prisustva dece bolje da to obave danas, ministar je i tu mogućnost otvorio svojom preporukom. Ipak tenzija se oko ovoga ne treba podizati, jer je suština u tome da i crkva i škole zajedno proslave ovaj važan praznik, napominje Banjanin. Jer je u stvari i suština ovog velikog datuma i dana zajedništvo, sabornost i zajedničko dakle obeležavanje. U nekima će biti danas obeležen praznik u određenom broju i nedelju, nismo pravili nekakvu statistiku, nije potrebno, neće biti potrebe da se nadoknađuje gradivo, pošto je to i radni dan danas, ali biće negde skraćeni časovi, tako da nema potrebe da se nadoknađuju kasnije, što znači da je treba u miru i dobrom raspoloženju proslaviti ovaj praznik i mislim da će tako i biti kao i uvek u našim školama. Zaposlenima u školama za Savin dan biće isplaćene jednokratne nagrade od po 4.000 dinara. Kako je rekao Staniša Banjanin, nagrade će biti isplaćene 25. januara, a pravo na Svetosavsku nagradu imaju svi zaposleni koji su tokom decembra meseca radili u školama.